Da, ne znam kako si zamislila. Ti vodiš, Nina. Ja vodim. Dobrodošla u moje atelje. To je naš atelje. Mnogo je čišće ovaj put. Pa čistije, znaš šta, zato što, kao što vidiš, Nemanjini radovi. Da bih ja prikazala neke radove, moramo da raščistimo, tako da... Kad ja radim ove veće neke radove, ja bi u suštini to radila na podu, a sad, pošto je mnogo hladno, tako da sam sad na stolu, to je novina. Jer se služim celim telom kada radim na ovome, tako da... Sad radim nešto za, zapravo privatno, jednu porodicu. Oni su vidjeli moju planinu, baš Durmitor, na Oktobarskom salonu 2018. i želeli su nešto za sebe. I onda sam im ja pokazala ove neke crteže, zato što kada pripremam neku izložbu ili neke radove, uvijek napravim više crteža. Ti samo trodimenzionalizuješ na neki način. Da, time što ih samo stavim u prostor, ali oni kad se gledaju, oni su onako, da kažem, dvodimenzionalni. Ovo je u Užicu stena jedna, pored Đetinje, koja je onako prelepa. A na primjer ovo, što je isto Đetinja, ovde sam koristila različite materijale u smislu bakra, tu sad ima i aluminijum, mesing, bojila sam određene žice i onda sam sve to na kraju, ovde na primjer nema varenja, nego je sve povezano. Da, znači uvijek imam nekoga da mi zavari radove, veliki pozdrav za Bobu i Jana, ali super su saradnje, u suštini meni je lepo kada je više nekako ljudi. Ovo je panj gde, znači, savijam, na primjer, armature po principu poluge, kada je neki teži materijal. I čekić je važan zato što ništa, kada se isavija ova žica, onda ona onako, da kažem, malo radi i postavim onda tu obrćem da nekako izravnam. Misliš da ti je uticalo malo na umetnost to što ti se porodica ipak bavila industrijskim radom? Pa dobro, da, moj tata je bio veliki ljubitelj alata, tako da definitivno sam Đoletova ćerka. Godinu dana smo mi ovde već, znači od novembra. Prostor se potpuno izmeni, zavisno od toga šta se radi. Znači, snimali smo vas kad ste izlazili iz Jugošpeda. To je bilo traumatično iskustvo. Za sve jadne umetnike. Ali bilo je isto dinamično iskustvo, u smislu vi ste isto dosta radili u tom trenutku vezano za samu temu, tako da ste bili u potpunosti okruženi tom temom. Da, između ostalog je bila i peticija da se zgrada Jugošpeda pretvori u prostor gde će moći da se rentaju regularno atelje za umetnike. Onda je bila priča za Oktobarski salon, zato što je kustoski tim Dobrila Denegri i Lorenzo Balbi. Oni su posetili Jugošped i Lorenzo bio upućen od ranije kakva je situacija. I onda je rekao, ajde da deo Oktobarskog salona bude u Jugošpedu. Se tu prikažu sad svi ti atelje. Kakav je bio pre toga i Biggs, gde sam ja u stvari prvo i bila i izuzetno je bilo zgodno jer možeš zaista i na neko kratko vreme, ukoliko nemaš sredstava da plaćaš kao stalno. Mi kad smo to rekli čoveku kome smo plaćali kiriju, mesec dana kasnije je bilo da treba da izađemo, tako da se to sve onako nadovezalo. Hoćeš i mleko ili šećer? Ja sam te dočekala sa kafe. Zanimljivo mi je, sećam se da si ti pričala da si ti isfinansirala sebi prvi atelje putem Veličković nagrade. Jeste, da. I od tada jesi uspela da stvoriš neki kontinuitet i uopšte koliko su se menjale cene ateljeja? Pa ne, to je u suštini snalaženje i dobro je što nas je uvek više, tako da tu smo Nemanja Nikolić, ja, sad nam je tu i Lidija Delić, ona da kažem samo drži tu radove. Mi smo sad ovde dobili sličnu cenu kao što je bila u Biggsu, zato što kao prokišnjava. Mislim, prosto nije adekvatan prostor, menjali smo neke prozore, sređivali toalet, a opet i ovde smo kratko, znači ugovor nam je na 2 godine. Ti si prvobitna umetnica, ti nemaš primanje sa strane? Nemam. Ja sam samostalna umetnica u statusu, što znači da mi grad pokriva zdravstveno i socijalno. Imala sam saradnje sa galerijama, gde su se takođe prodavali neki radovi, po nešto i ja prodam. Mislim, to je jako sve onako retko, ali se ponekad desi. Ne doživljavam te kao neko ko nužno promoviše sebe toliko, nego baš nekako tradicionalnim pristupima, ono kao uspevaš. Ti
si nekako se sklanja sa društvenih mreža. Konzervativno si u tom smislu, da kažemo. Nazvaćemo to tako, pa da. Šta znam, da je drugačija situacija, možda bih se koristila i sredstvima Instagrama, naravno, ali ne znam, mislim da ne bih umela to na dobar način da radim. Ili da bi mi možda previše pažnje uzimalo, da. Bila sam u Citeu na umetničkoj rezidenciji u Parizu i to tamo imaju svake nedelje otvorene atelje. Došao je jedan čovek i kao bismo došli do toga da oni u stvari rade kao agencija koju umetnici plaćaju da ih oni promovišu. I onda je on meni objašnjavao, ali to je posao, da se promovišu umetnost. Ja kao, da, okej. Da, I know. Ti si sad nedavno izlagala u KCB-u. Dobila sam termin, međutim zbog korone i svega su se malo nekako ispomerali svi ti termini. Moja izložba trebala da bude u septembru 25. Zbog čitave situacije u državi i svega. To je uslovilo da se budžet kulture prepolovi. Tako da su nas iz kulturnog centra pitali da li nam je u redu da budemo zajedno. I onda je to nazvano 9 samostalnih izložbi. I to je negde trebao da bude i statement, da je nekakvo rešenje, udruživanje, tema mog tog jednog rada. Izložba je Topčiderka, pored koje si prošla možda sada, tramvajem. Izložba je trebala da se zove Plemeniti tokovi i da referiše u suštini na te plemenite materijale i druge koji mogu da se nađu i u stenama i u rekama, zato što su prosto tu u tom procesu nastanka, a drugi u rekama su tu između ostalog i zbog zagađenja. Odlučili smo se da bude Topčiderka, to je zato što je nekako lokalno. Fotografija je takođe bila deo tog rada, zato što prikazuje početak same Topčiderke koja onako, mislim kako bi bilo lepo da izgleda do kraja Save. Dakle, Topčiderka, to se sad već zna, ko se malo zanimao, je jako zagađeno, ona je 5. kategorija zagađenosti. Zanimljivo je isto kada prolaziš kroz bukvalno istoriju zagađenja. Jeste, da, to je... Države i grada. Da, to je zanimljivo. Mislim, moji deda i tata su radili u Rakovici u industriji motora i Topčiderka u stvari bukvalno prolazi kroz taj industrijski kompleks. Si ti uvijek htela da se baviš društvenim temama u svom radu? Nisam, to se nekako prosto desilo. 19. sam u stvari ispratila o što se dešavalo na Staroj planini povodom mini hidroelektrana u Toplom Dolu, gde su onako borili se tamo za tu reku, tako da i nekako prosto sam nailazila na te teme. Radila sam ja i pejzaže kao takve, da mislim... Da zvuči isto. Da, na Durmitoru koji stvarno mnogo volim i kao koji sam tako fotografisala, on mi je onako dosta inspirativan u tom smislu. God malo zagrebeš nešto, kao bude prelepa priroda, ali opet neki problem tu koji je, da kažem, lokalni. Imaš neki savjet za mlade ljude? Savjet za mlade ljude jeste da iskoristite ove Erasmuse, master programe, da vidite prosto nešto drugačije. Predlažem pa da radite kad god možete i koliko god možete, da sarađujete sa kolegama i da budete znatiželjni što se tiče svega, prosto da vas inspiriše na kraju krajeva to što radite. I vrednujte svoj rad. Uvek pažljivo isto i prema tome.